Pa ovako, ja sam imao prošle godine u dva navrata razgovor sa stečajnom upravnicom Veronikom Barać. Rekao sam da sam bio kod nje u Beogradu. Nju čovjek ne može nađe nikako. A krajem juna, 30. juna sam bio kod nje, 31. jula ona je došla u Pirot. To je bio problem sa nekim stanovima koji su udeljeni kao, mislim da su kadrovski i nisu nikako niti uknjiženi, niti su upisani u 1. maja. I usput tu smo pričali o tome. Ona mi je rekla doslovce ovako, da je uglavnom ove prodavnice koje su na teritoriji Republike Srbije, da su uglavnom prodate i da se taj novac nalazi u stečajnoj masi. Kaže, sada je nacrt za glavnu deobu. Šta da, znači? Kakav je red? Gde su poverioci u tom redu? Radnici su u trećem isplatnom redu, nažalost, jer u prvom isplatnom redu nalaze se ovi poverioci založni, ovi koji su imaju, polažu pravo na hipoteku. Što se tiče imovine van Republike Srbije, situacija je jako loša, mislim da ništa neće uspjeti da prodaju. Imali smo vodne kuće u Ljubljani, u Sarajevu, svuda. Tamo je, po njenoj informaciji, ono što ona meni rekla, tamo je veliki problem vlasništva, jer su ti lokali, te zgrade su posle Drugog svjetskog rata više puta menjale vlasnike i mislim da neće biti od toga ništa. Zadnja prodavnica, poslednja koja je prodata u Srbiji, je prodavnica u Priboju, Priboj na Limu. I sada, pošto pratim izveštaj stečajnog upravnika na sajtu Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, to može svako da odradi, ja mislim da sam vam dao i da ste vi to objavili, objavio se kvartalni izveštaj. A na redu je ovde u Pirotu prodaja hotela Stadion, popularno nazvanog La Mirage, i na njega... Jel u toku prodaje? Pa sigurno će biti zakazana sada u dogledno vreme, priprema se ta cela dugo se priprema priča, a pare koje budu isplaćene za njega uzeće ga poreska uprava. Jer ima dosta... Šta znači, država će se namiriti, ovi garanti će se namiriti, banke, a za radnike... Pa mislim da će to biti za radnike, jer dosta toga se duguje za poreze i doprinose za fond PIO. Pa će nekima sigurno to omogućiti te pare da se poveže radni staž. Inače, pare neće dobiti radnici na ruke, ali će iskoristiti, kažem, tu pogodnost da možda se tim parama poveže radni staž za one koji posle toga treba da odu u penziju.